danas postanem rudar na 24 sata. Skupljaću dijamante, zlato i hoću konačno da postanem milioner. Ovo je Čikica, ovde sam ja i vreme je sada da aktiviramo prvu stvar koja će biti potpuno besplatna za 3, 2, 1 sat. Šta je ovo? Okej. Ovo je izgleda stvar sa kojom ću da kopam rude. Čekaj malo da pogledam stvari okolo. Znači, ja to upravljam, vidite me gore sa brkovima. Pa ja nemam brkove u stvarnom životu. Zamislite da ih stvarno pustim kao ovaj lik. Ne, ipak ne. Imam već 1200 dolara. Sa toliko smo počeli i hajde sada se spustimo dole i da vidimo šta treba da uništimo. Okej. Uništavamo trenutno kamen dole. Ali, ako kliknemo ovo dugme ovde, dobijemo usisivač sa kojim usisamo ovo što smo uništili jednostavno. I sad, šta je sledeće? A, sad sve to što smo uzeli ovaj kamen, možemo da uzmemo i da prodamo ovde. Jer tu ćemo imati kućicu za prodaju. Pazite sad ovako. Već nam je došao lik. Znači, nije kućica, nego kamion. Dobili smo pare od njega i zaradili 300-400 dolara. Već sada imamo 1600 dolara. Znači, stanite sad ovako. Ići ćemo sada ispod dole zato što tek smo počeli. Vidite ovo sve ovde, stani pre nego što uđemo. Ceo ovaj ovde plac sa travom, sve ćemo to popuniti. Sa našim radnicima, sa našim stvarima, kućicama, sve će ovo biti puno i bit ćemo danas najjači. Čak možemo otključati ovaj desni deo, tu je sad katanac, ali sve ćemo to otključati i napravit ćemo najbolji rudnik na svetu. Dakle, idemo sada opet dole. Ja se nadam da ćemo ovog puta naći nešto korisno, neku... tek sam sad shvatio, pa ja ne mogu više dole. Znači, ovo je maksimalno dole što ja mogu. Tako da ću verovatno morati da upgradeujem svoju mašinu, jer ovo je maksimalno. Vidite, kad pocrveni, hoće da se pokida, tako da ne mogu toliko. Tako da sad možemo samo u širinu pre nego što upgradeujem, tako da hajmo sad ovde desno. Izgleda smo pokopali dovoljno, znači sad je vreme da izvakumiramo sa ovim, to je da usisamo sve što smo uzeli. S tim možemo da se vratimo nazad i da prodamo. Ovog puta ima znatno više nego prvi put. Čak smo napunili ranac, vidite to. Ne možemo sad da pokupimo sve u jednom koraku, a već nas čeka ovde kamion koji ima 10 mesta. On može samo 10 kamenja da pokupi i sad smo konačno otključali prvu stvar, a to će da bude za 150 dolara, bam, upgrade mašina. Jao, pa to mi reci. Prvo možemo da upgradeujemo jačinu onog što uništava kamen, to smo sada uradili. Drugo možemo jačinu našeg usisivača i treće možemo dužinu, tako da možemo mnogo dalje da kopamo. Ako vidite sa strane, imam 1200 dolara, tako da ćemo da upgradeujemo sve na maksimalni mogući nivo i čeka nas kamion kao što vidite gore, a mi još uvijek imamo ovde kamenja, tako da hajmo brzo ovde da mu damo dok stoji i čeka. I evo ti gospodine, to je to, 9 od 10, fali mu još jedan. Samo polako, sad ću ja da odem dole da uzemo još malo kamenja i nadam se da ću uskoro naći dijamant, jer ako to pronađem, ljudi, znate koliko će to biti korisno. Tek smo sada na kamenu, ali gledajte do kraja jer ćemo naći milion ludih stvari. Vi sada iskopajte like kao što ja kopam rude ovde i ako ostavite like dobit ću dijamant, tako da ljudi, molim vas mi pomozite, jer dijamant je najskuplja stvar u igrici. Okej, za sad smo se spustili dosta dole. Čekaj malo, pa ja ni... zapravo mogu još ispod. Da, sad smo produžili dužinu ovoga. Oh my god, sad... ljudi, je li ovo zlato? Ne, nemoj da me zezaš. Ladno sam pronašao zlato prvi put. Gledaj ti to, evo ga ispod, ali ne mogu da dođem do njega. Znači, morat ću da upgradeujem. Stani sad prvo da usisam sve ovo. Sad smo dosta daleko otišli, ljudi. Ovo mi se sad već mnogo sviđa. I čak imamo i ovaj ovde deo ispod. Ljudi, mislim da smo došli do prvog dijamanta. Ne, zlata, pogledajte ga dole. Idemo sad ovo da prodamo i moram upgradeovati dužinu kako bi mogli da dođemo do toga. Vidi sad koliko imamo kamenja. A jaoj, vreme je da sada sve to na brzinu prodamo, uzemo sve pare i upgradeujemo što pre dužinu, jer hoću svoje prvo zlato, ljudi. Treba mi neki radnik, ljudi. Znači, pazi, ja samo na leđima mogu tipa 10 kamenja, čini mi se u isto vreme. E, sad dolazi po 20, to mi se sviđa. U isto vreme i za samo mogu 10, tako da ću morati pod hitno da upgradeujem ovo. I pored ove kućice što smo otključali, da otključamo još mnogo ludih stvari. Pitam se šta još mogu da otključam. Znači, ovde je shop, a ovde samo pravi param. Ako hoću nešto da kupim, znate mene, ja uvek trošim prave pare, tako da ću možda i u ovoj igrici trošiti prave pare. Vidjet ćemo. Za početak, hoću da prodam sam ovaj kamen i da što pre upgradeujemo i dođemo do zlata. To mi sad treba više nego išta, ljudi. Otključali smo novu stvar, a to je kancelarija. Koliko ona košta? Kancelarija košta 1500. Može, bam. To mi reci. Sad možemo da zaposlimo radnika. Prvi radnik je Sam i on košta 500 dolara. Toliko tačno imamo, zato Sam, dobrodošao. On će sada da dolazi ovde, da uzima kamenje i da ga nosi tamo. Pa to mi je trebalo sve vreme, ljudi. Znate koliko sam to želeo. Sad mogu ja da mu pomognem i bit ćemo duplo brži. Zaposlili smo prvog radnika i sad će sve da bude mnogo lakše, mnogo brže. I jedva čekam da postanem milioner i napravim ovde najluđi rudnik na svetu. Ništa, ja ću njemu ostaviti da ovo radi. Što ja sad radim? Ovo sam ja lud. Lukašinu i Martinu je stigao novi Skydux koji vi sad možete poručiti na Rockflip Shopu. Zato trtite brzo na sajt i uzmite ga dok je još uvek tamo. Također mi šaljite vaše slike kao njih dvojica da i vas pozdravim u klipu. A za to ostavite subscribe da ne propustite kad stavim vašu sliku. Skydux je trenutno najprodavaniji proizvod ikad na Rockflip Shopu i zato ga možda trenutno nema, ali vi proverite i budite brzi čim stigne. Pokupit ćemo pare i idemo sada da kopamo dole. Pre toga, hoću da upgradeujem
jedan dužinu da bi stigao do onog zlata. Tako da 250, 500, to je sad na maksimalnom nivou. Please, please, samo želim da stignem do zlata. To je sve što želim. Jeste spremni ljudi? 3, 2, 1, sad, krenuli smo. Dakle, trebali bi sad da dođemo ispod, ako ne uspijem da dođem, please, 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 yes, došli smo do zlata, ali sam ga malo smrskao, nisam siguran da sam smijao da ga smrskam ovako, čekaj, da ja to pokupim odavde, okej, to je valjda zvuk, ovdje je mnogo veće zlato, pogledajte ispod, ne znam da li imam dovoljno dugačak kabel da dođem do tla, sad ćemo da vidimo, stani malo, treba da uzemo ovaj alat i da vidimo da li mogu da dođem do sljedećeg zlata, please, please, yes, možemo i do ovog zlata da dođemo, ali tačno tu, znači ne možemo dalje. Bukvalno ovaj posljednji labirint koji sam uradio je bio tačno onaj koji mi je trebao. Tako da idemo sada nazad na ovaj deo. Imamo zlato, ljudi, pogledajte, pored ovog kamenja sad imamo i zlatne polugice ovdje. Stani malo, hoće Bob sad to da uzme? Ne, Bob uzima samo kamenje. Bobe, slušaj me. E, ja sam jedno zlato stavio na leđima, vidite, između kao burger izgleda. To je to, bacit ćemo ga ovdje i nadamo se da će nam to donati mnogo para. Vidite to, 2000 sada imamo. Ovaj lik je sad uzeo to, fali mu još jedan i Bob trenutno nosi još 4 zlata. Da vidimo koliko će nam to dati para. Znači sad imamo 2000, a kad ovo pokupimo 5000. Znači zlato je jako vredno. Hajmo ovako sad, ljudi. Znači, ja hoću da zaposlim još jednog radnika. On košta, 25.000, to je puno. Jer ja sad imam samo 5, to jest nije samo, nije to malo. Ali hajmo mi polako da upgradeujemo još par stvari. Dakle, dužina mi treba duža, još jedna dužina i možda, to je za sad sve, uzet ću i ovaj jedan vakum, to jest usisivač da mnogo bolje radi. Tako da idemo sada ovdje i nadamo se da ćemo doći do dijamanata. Znači, za sad smo otključali zlato. Počelo je da laguje koliko smo jaki. Gledaj ovo, počelo je da laguje koliko smo sada jaki. Kad dolazim ovdje, igrica bukvalno puca. Ok, sad je prestalo. Znači, trebali bi sada dođemo do neke rude, nema ništa. Znači, nema ni zlata. Što je ovo? Ljudi, što je ovo, rozeve? Jel vidite ovo? Stani malo. Prvo da pokupim sa vakumom ovo, to jest sa usisivačem. Njam, kako volim da skupljam ovo, to mi se najviše sviđa. Došli smo do nečeg novog, nešto roze. Dijamant je plave boje, kao što znate, tako da to sigurno nije dijamant, to mora biti nešto drugo. Sad ćemo to da pokupimo. Ja nemam pojma šta je to, možda neka čudna ruda za koju ja nikad do sad nisam čuo, ali definitivno ćemo uzeti i zlato koje je ovdje dole. Da li možemo da stignemo do njega? Možemo. I još ima ovog roze dole. Ljudi, ja ne znam šta je to. Morate mi reći šta je to dole. Jer ja nemam ideju, ne znam šta može da bude roza ruda. Vidi, ima i ovdje, pazite to. Sad sam upgradeovao dužinu, tako da možemo dosta duboko da idemo, da vidimo koliko možemo još ispod. Koliko zlata ima, ljudi, pa ja ću sad biti najjači, postajem milioner uskoro. Daj sve ovo da pokupim sa našim usisivačem dok neko nije došao i uzeo. Moje, ja sam prvi našao. Idemo još dole. Znači, idemo sad što više ispod. Još zlata, još ovo groze. Šta je to, ljudi? To mora biti dijamant. Vidite kako Irica počela da baguje. Stani, molim te, stani, nemoj sad da mi pukneš, please. Kad postanete ovako jaki, zato krene da baguje. Evo, sad se popravilo. Šta je ovo, roze? To me jako zanima. Daj mi to sve. Znači, odmah sve. Gledaj koliko ga ovdje ima tačkice, Rozi. To mora davati puno para. Idemo sad gore da vidimo koliko će to dati para kada odnesemo. 3, 4, sad vraćamo se nazad. Vidi koliko imam ovdje. 2800 da mi je skupio Bob dok nismo bili tu. Tako da hajde sada da pokupimo pare. 5000. Znači sad imamo 8. Ljudi, pazite ovako. Nova stvar nam se otključala i to je gym teretana. Čekaj, šta će mi teretana u rudniku? Jel ti mene zezaš? Kupit ćemo to. Imamo trenutno teretanu, a možemo da upgradeujemo karaktera. Trenutno na leđima može samo 10 kamenčića da podnese, ali ako upgradeujem za 150, moći će 11, ili ako ga upgradeujem za 150, moći će brže da hoda. Tako da ću ja sve ovo da mu upgradeujem na najviši mogući nivo. Više ne možemo, nemamo para, kao što vidite. Ali ćemo uzeti odavde i sad imamo već mnogo više. Vidi to, 4000. Zanima koliko para sad dobijamo kada da ovu roze stvar. Upravo je ubacio to trenutno u ovaj kamion i hajde vidimo koliko nam to daje novca. Dobili smo samo 1000. Očekivao sam više, iskreno. Ja ću malo da mu pomognem sad zato što je sam, nažalost. Tako da ću da uzmem ovo i evo ti, gospodine, pomažem ti. 100 može da se napuni sad ovdje u kamion. I onu, nisam znao da može 100. Pomoći ćemo Bobu, ljudi, znači neću biti ovako sebičan, jer Bob ima stvarno puno posla, tako da ćemo da uzemo ovo i da mu damo. Izvoli, gosan Bob. Upgradeovat ćemo sada ovu brzinu, zato što mislim da je prilično spor Bob. Znači, Bobe, treba ti brzina, evo daće ti i stek, ovaj da može 14, zapravo to je najbitnije, realno. Nemamo više para. Sada skupljamo za sljedećeg zaposlenog koji košta, čini mi se, 25.000. On je Bob. Jao, da, ovo je Sam, ja sam njega konstantno zvao Bobi, ako se zove Sam. Izvinjam se, gosan Seme, sad znam kako se zoveš. Hajmo sad, ljudi, dole. Idemo pod hitno da uzemo sve odavde. Pogledaj ti koliko ovdje ima ovih rozih. Ja ne znam šta je to, mene sad zanima. Čekaj samo da usisam ovo što smo već uništili. Njam, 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 to mi se sviđa. Ne znam zašto govorim njam, njam za zlato. Ko još jede zlato? Ja ne. Tako da ćemo uzeti sve odavde. Vidi koliko ga je ovog roze. Ja mislim da će to biti jako skupo. Jako volim skupe rude. Jer samo znate šta to znači. Moći ćemo mnogo brže da zaposlimo radnike i proširimo. Jer zanima me šta je ono tamo iza katanca. Sjećate se da tamo ima katanac kod onog dela i mene zanima šta je to. Tako da ćemo sada pokupimo sve.
sve odavde, okej. Okay. I ovde je još zlata, nice, nice, nice. Čekaj, ovde desno ima, to je slevo, ima puno toga. Neću ništa da ostavim, ni jednu tačkicu ne želim da ostavim, jer ako ja ne pokupim, niko neće. U, crveni mi se. Ne mogu više dole, ovo je maksimum što mogu ispod. Okej, ljudi, maksimum smo došli dole, znači sledeće moramo upgradeovati dužinu kabla, jer ne ide dole više. Gle, ovo ne možemo da pokupimo. Gledaj ti to. Ne, ako pogledate dobro, vidjet ćete da ne mogu da dohvatim rude, jer mi ovoliko malo fali da dođem do... Nema šanse. Pokidaću kabel, ne mogu. Sad možemo da upgrade za 300.000, pa ste vi retardirani. Šta je ovo super worker? A, za njega moram da pogledam reklamu. Možda je to dobra ideja, on je neki super radnik koji će mnogo biti brz. Čekaj samo da pokupim prvo pare. Znači sad imamo 1600, a kad pokupimo... 10.000 smo dobili, okej, okay, ljudi, pogledat ću reklamu i uzet ću ovog super radnika. Otključili smo njega, gledajte koliko on može da ponese na leđima, jeste vidjeli ovo, ekstremno je brz i mnogo može da ponese. Također, ako još jednu reklamu pogledam, mogu da dobijem hoverboard. Ne, nećemo toliko. Pazi kako je brz super radnik, okej, okay. Ne, ali on traje samo 12 sekundi, to je 17, vidite desno, 16, 15, to mi se ne sviđa. Znači on može da radi samo još 12 sekundi, ajde požuri bre glupane, znači hoću brže to da radiš. Znači ja da mu pomognem da budemo brži i efikasniji, da vidimo koliko možemo para da zaradimo sa njim, 4 sekunde još ima i to je to. Joj, super radniče, pa mnogo si mi... Evo, to je to. Evo ga, završio je. To je sve, to je njegov posao i sad će da ode. Gle, otišao u vazduh. Pa to nije fair, brate. Imamo 24.000 ljudi, pa to mi reci. Uskoro ćemo noći da kupimo sledećeg radnika. A inače, upgrade ovde desto košta 300.000. Znate koliko će mi trebati da skupim to, osim ako nađem neki dijamant, možda će biti brže. Čekaj, Sam, sad ćeš dobiti pojačanje, sad ćemo da ti kupimo radnika Boba. Izvoli, to je to. Kad uzmemo ove pare, sigurno ćemo moći. To je to, 25. Idemo da kupimo sledećeg radnika, a to je Bob. Bam, Bob je upravo zaposlen. Dobar dan, Bobe, evo si tu sad. Sad njih dvojica ovo sve rade. Upgradeovat ću... ne možemo da upgradeovat, previše para košta. Kada uzmemo pare, onda ćemo upgradeovati Sema. Da bude malo brži. Nervira me, sporije. Evo, upgradeovat ćemo ga ovako. I idemo sada dole. Jao, ja zaboravio da upgradeujem mašinu. Ja više ne mogu da kopam zato što treba mnogo dole da idem. A ne mogu više. Tako da stanite, moram sad ja da im pomognem. Nemaju više ni materijala. Ljudi, mislim da smo u problemu. Mislim da smo u problemu jer ja ne mogu dole više da idem. Ajoj, jel vidite šta mi se upravo desilo? Znači ja ne mogu više da se spustim dole. Ovo je sve što sam uspeo da pokupim. Jao, ne. A ako se vratimo gore, nemamo više ni ruda, nemam šta da prodam, nemam kako pare da zaradim. Ljudi, sad sam u velikom problemu. Šta ću sad? Ne mogu da upgradeujem više dole, zato što logično nemam para, a kao što vidite sledeći upgrade je za 1300. Fali mi samo još 100 dolara. A upa, ne mogu biti toliko glup. Čekaj, sigurno mi je ostalo nekih ruda gore. Daj, sad se molimo svi ljudi da mi je ostalo gore nešto da nisam pokupio. Ima! Dobro je. Ima gore da nisam pokupio stvari. Jao i hvala Bogu. Kako sam ja glupa, ne mogu da verujem. Sva sreća pa je ostalo kamenje ovde iznad. Sad ćemo sve to da pokupimo sa našim usisivačem. Valjda ćemo dostići do svega. Uspeli smo, to je to. Njam, to je to. Sad će imati šta da prodaju i valjda ćemo uspeti da povećamo našu veličinu ovog kabla. To je to, ma da bre, uspeli smo. Za sekund sam pomislio da smo u problemu i da moram da ugasim video. Ali sva sreća, evo su pare i možemo sad da upgradeujemo dužinu kabla. Hajmo odmah sad da kopamo, znači iste sekunde idemo u kopanje. Tako da ćemo sad da uzemo odavde... Dijamant! Dijamant, ljudi! Svi jedan ogroman aplauz, upravo smo prvi put došli do plavog sjajnog dijamanta. Ja sam u šoku. Kako mi se ovo sad sviđa. Okej, okay, došli smo i do dijamanta i do zlata. Ovo roze ne znam šta je, možda neki rubin, nemam pojma. Kako god, to ćemo sada da uzemo odavde i dijamant je tu. Samo ga ne vidim ovde sad. Valjda sam ga usisao, nadam se da jesam. Da vidimo, gde je? Gde je dijamant? Alo bre, možda su ga već prodali. Ili je samo ispod svega. Postoji šansa da je ispod svega ili su ga prodali, nešto od ta dva. Čekaj, da... Možda je ovde negde dole ispod. Mislim da ga vidim. Vidite ovo plavo neke tačkice ispod. Možda je to dijamant. Čekaj malo. Vidimo da li je tu iza možda. Pa gde je dijamant, ljudi? Jel mene neko zeza, jel meni nestao dijamant odande? Čekaj, sigurno nije nestao, ne može nestati. Da, to je to. Sigurno su ga prodali dok sam ja bio dole. Hajde sad uzmemo pare pa ćemo vidjeti da li je to. Vidi koji stek para je ovde. Se spremni. Idemo 3, 4 sada. Da vidimo. I 28.000 smo dobili. Da, definitivno su prodali dijamant dok sam ja bio dole. Pa to mi reci, mi ćemo sad jako blizu doći do 300.000, jer sad već imamo 33. I oni sad više ni nemaju materijala, tako da moram brzo da skočim dole, ali pre toga da upgradeujemo. Uzet ćemo jačinu ovoga i dužinu, to nam je najbitnije od svega. To je to, sve para sam potrošio, bukvalno sve, ali nema veze. Sad ćemo doći 100% opet do dijamanta, ja se stvarno nadam, istinski. Mora još jedan dijamant, daj mi molim te dijamant, please. To je sve što tražim, samo dijamant želim jer mi je dao 30.000. Ajde dole, još dole. Ne možete
možete beskonačno kopati jer vam smeta ono što ste usisali. Tako da, evo vam, prodavajte ovo dok sam ja dole. Ne moram čak ni da se penjem, znači ja mogu samo da budem u rudniku. Idemo sad ispod. Please, dijamant, please, ljudi, molite se sa mnom za dijamant, please, please, please. Ne, zlato, bre, daj mi dijamant opet, molim te. Izgleda dijamant stvarno toliko redak, a ja sam uspio da ga nađem. Čekaj, ajmo još dole. Evo ga, to mi reci. Opet smo pronašli dijamant. Yes! Brzo, brzo da ga usisamo dok nije nestao. To je to, ljudi. Drugi put smo pronašli dijamant. Znate šta to znači? To znači samo jedno. Opet ćemo zaraditi jako puno para. Idem sad još dole da vidim koliko mogu daleko. Uuu, vidi ti koliko ja mogu dole još. Još nije pocrveneo kabel. Jer sam sad upgradeo na mnogo visoki nivo. Oh, gde sam ja, druže? Šta je ovo? Postalo je tamno ljubičasto skoro. Još možemo dole. Šta se dešava? I ovo tamno ljubičasto je verovatno najbitnija stvar i verovatno biti od onog roze što smo imali. Možemo još ispod, čoveče, gledaj koliko sam se ja spustio. I još uvek, evo ga, sad je puko. To jest crven je. Nice. Nismo loši, realno. Ništa, ajmo sada nazad, gledaj ti koliko smo nakupili sad izdan. E, opet super radnik, ne mogu tebe da plaćam, bukvalno traje 20 sekundi, prevara je. Pomoći ću sad svojim radnicima da što pre prodamo ove nove skupe rude, da vidimo koliko ćemo para sad zaraditi. Znači 60, ajde još neko da donese još malo i onda ću pokupiti svoj novac da vidimo, a još nije. 2000, 3000, ovo nestaje, ljudi, ovo nestaje, 11, 12, meni će mozak eksplodirati. Ljudi, ovo još traje, dobili smo 43.000. Ajoj, pa to je baš puno. Ništa, hajmo da upgradeujemo radnike. Znači ovaj za 1000 idemo da ga upgradeujemo na što više nivo. Sem je na maks nivou. Bob je jedino tek na prvom nivou, ali nije ni bitno, imamo 20.000. Tako da možemo sigurno upgradeovati još ovaj deo ovde. Da, to ćemo sve na maks. Znači dužina, to je to. I ljudi, pazite ovako. Ja ću ovdje završiti prvi deo, tek smo počeli. U sljedećem delu hoću da otključam ovo. Vi klikajte gore za sljedeći video. Ne zaboravite da novi duks sada na shopu. Obavezno ostavite like za nastavak.